Svet je u tebi ili Pirot je svet su mogući nazivi murala koji radi Bojana Ilić, dizajnerka i muralista. Ovo je njen poklon gradu i svima koji u njemu žive. Na zidu zatvorenog bazena danas je svojim pokretima Ilićeva oslikala šare pirotskog ćilima. Posle 15 godina iz Čikaga vraća se u rodni grad. Bojanini murali prostiru se od San Diego do Majamija, a ovo je prvi njen mural koji radi u Srbiji. Prvi mural u Srbiji u Pirotu je zato što sam ovde rasla, zato što nekako valjda je normalno da prvo vratiš nekom svom, pa onda da ideš dalje. I sve vreme dok sam bila u Čikagu i dok sam se spremala da dođem, nisam bila ovde 15 godina, a sve vreme mi je to bio cilj, kao daj da, ovo, da prvo u Pirotu naslikam mural, drugo da počnemo nešto što može da dovede svetske slikare. Bojana ima brojne prijatelje u Pirotu. Ljudi su ostali ovde i oni su, znaš, tu sad na nekim pozicijama koje su super i ja sam jako ponosna na njih, oni su ponosni na mene. A kad ti odeš negde sa strane i onda nemaš nikog svog, ti tek onda kad uzmeš telefon i ovako kažeš, daj da zovem Anu Filipović ili Colića ili Đošića ili ajde da zovemo bilo koga, razumeš, i ti ljudi mogu to mi kao, to je to, to mi treba, ništa drugo. Lokalna samouprava Pirota uvek podržava dobre ideje, kaže zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić. Ovakvu saradnju sa njom i sa ostalim umetnicima zaista nastavimo, da to dobije drugačiju dimenziju, da Pirot postane i grad murala, pored toga što je grad sporta, grad umetnosti, zaista da budemo i grad murala onih koji šalju neke poruke. Evo za početak šaljemo jednu od najpozitivnijih poruka kada odlučimo da li će da bude svet u tebi ili Pirot je svet, i jedno i drugo je odlično. Mnogi ljudi koji imaju, kako da kažem, raskorak u životu između mesta u kome su se rodili i mesta gde sada žive, Pirot se ne zaboravlja tako lako, Bojana to time dokazuje i mnogo mi je drago što će da ostavi svoj trag ovde. Pirot će u narednom periodu biti bogatiji za nekoliko murala, čime se inspirišu mladi ljudi i daje im se šansa da budu kreativni. Važno je da Pirot živi i u srcima onih koji nisu fizički prisutni, a ovim muralom Bojana će svakog dana biti u Pirotu, gde god da je životni put odnese.